Dobro večer. Dobro večer. Kako ste? A mi smo odlično, kako ste vi? Odlično. Dobro večer. Ja sam odlično. Jako ste izašli iz zadruge, negde stalno se provlačite. Stalno vas pominju, pa sad i vašu porodicu. Bez obzira što ste vi izašli, opet ste nekako upleteni u celu tu priču Đogani. Sada hoćemo da čujemo vašu stranu priče. Adam je dao za naš portal već njegov intervju o Anabeli i svemu tome. E sad Gagi je rekao da se slobodno možete da se oglašavate, tako da koja je ta priča sa Anabelom? Hajde, sad prvo ćemo tebe. Pa evo, kako da kažem, iskreno, ja sam bila malo iznenađena, nisam uopšte očekivala, s obzirom da sam imala super odnos pre zadruge sa Anabelom. Kada je ušla, prvo je bilo neki problem, kako sam ja navodno dala neki intervju za malu Lunu, međutim, ja nisam ništa negativno govorila o Luni. Šta je da jesi? Kažem, nisam govorila, a šta je da jesu? Ali ona je ušla sa rečenicom kao da sam ja nešto pljuvala Lunu, znači počela je da laže, da izmišlja, da sam ja rekla da je Luna alkoholičarka, da je narkomanka, nemam pojma, ja sam se stvarno, ona je bila zgranula i nisam želela da komentarišem jer prosto vidim da žena apsolutno ima nešto protiv nas, pošto nekako otkad je ušla konstantno nas je nešto provlačila, čini mi se kao da je u stvari ona imala problem što smo mi dobri sa Gagijem, i što u principu nekako narod, publika je stala uz Gagija i valjda to njoj je bio problem, da ona želela valjda svi koji su bili dobri sa Gagijem da nekako nas ono kao provuče, kako mi ne sa Gagijem nismo ni prijatelji, kako smo mi foliranti, kako se nikad nismo ni družili, što u principu ja ne mogu da kažem, mislim da smo foliranti, nismo, ali Gagi i Sani su odrasli zajedno, oni su deca koje se znaju od malih nogu, žive ulaz do ulaza, tu je Gagijeva sestra pored nas, tako da mi nije prosto bilo čudno da sam, ne znam, dobro sa nekim koga ne poznajem, a da ono Gagi u koga poznajem, da ga kao iskuliram, kao je desi, kao je ćao, mislim da se družim sa nekim koga uopšte ne znam. Tako da je meni to bilo normalno i spontano, ali očigledno da njoj nešto to nešto nije odgovaralo, onda isto, ne znam, spominjale moje dete što isto bez veze, mislim, totalno mi je bilo apsurdno i da komentarišem, da ja kao nešto pozivam svoje dete koje ima 25 godina za vreme seksa, mislim, meni to katastrofa, ne znam uopšte kako je žena mogla u svom mozgu uopšte tako nešto i da smisli i da uopšte tako nešto kaže i da se još kao poziva tome kako sam ja kao super mama. Ja nisam nikad ni rekla da sam super mama, jedno sam normalna majka, prirodna, ponekad histerična, možda nekad i preterujem s obzirom na muško dete, ali takve stvari niti radim, niti bi mi palo na pamet. A onda isto te neke fore, kao mi se kačemo, kao za grupu Đogani, uopšte za njih, kao familiju Đogani, kao želimo marketing. Pa iskreno da vam kažem, ne da mi ne treba marketing preko njih, pa prosto me sramota da imam takav marketing. Mislim, iako ona je svu svoju, da kažem, karijeru stvorila na tom prezimenu. Mislim, sada beži od toga, iskreno, ona je za mene bila jedna velika zvezda, imali su puno hitova, bila jedna popularna grupa, ali samim ovim ulaskom i ovim njenim ponašanjem, kako se ophodi, uopšte to ne radi jedna žena, majka, nebitno kakav si ti, ti si imala loš život, ja ne mogu da kažem da je ona nešto tu izmislila, da je nešto dodala, nije, jeste tako bilo i to je strašno što je se dogodilo, ali prosto ne znam zašto je imala potrebu da to posle 15 godina iznosi, kada isto imaš brak, isto si se razvela, isto u tom braku nisi srećna, isto imaš probleme kakve si imala i u prvom braku, pa što sad ne pričaš o tom braku, nego sad taj brak izdižaš, spuštaš. Evo sada pitamo i Sanija, ti si se družio sa Gagijem, nama, Anabela je u stvari predstavila svima da je porodica Đogani čooperativno napadala ženi, da je ona od toga pobegla, kao i Adamova mama, da je pobegla zbog tog čooperativnog napadanja. Zašto ona predstavlja porodicu Đogani kao nasilnike i evo ti ih najbolje poznaješ, prokomentariš nam to. Ajde stavimo tačku na to. Prvo, mislim da ljudi koji su u tom realitiju treba prvo da znaju da sve što kažu da ima težinu. Očigledno da neki ljudi to zaboravljaju, tako da isto i Anabela verovatno govori neke stvari, posle se kaje, da se ne kaje, nemam pojma, ali mora da zna šta govori, da ima dokaze za neke stvari. Sad, ono što je ona iznela, to neko na raspravi sa porodicom Đogani, ja ne ulazim u to. Ono što ja imam iskustva sa njima kroz moje detinjstvo i kroz neki period mog života, ja znam da su to dobri ljudi. Mnogo puta se provlačilo to kao malo pre ono pitanje da se mi nešto ovo ono sa, ne znam, taj marketing i to sa tom porodicom, na kraj krajeva to su moji prijatelji s kojima sam se ja družio. Jeste istine, u svakom slučaju da sam bio mlađi, se družio s Gagijem, pa su se nas se puta i razdvojili. To je naša lična stvar, sad s kim ćemo se mi družiti ili ne.
Drugo, Gagi se ovde promenio, postoje stvarno bolji čovjek nego što je bio. Šta je tu sad čudno? E sad, te patetične stvari koje iznosi Anabela, ne želim da ulazim u to, uopšte ne želim da mi se ime vezuje za nju, niti želim da bilo šta komentarišem nju, jer očigledno da ona šta god da kaže što novinari možda drugačije prenesu, pa ona kasnije to iskoristi pod navodnicima na neki njen način, nekako shvata sve pogrešno. Malo pre sam dobacio bio Natali ovaj da je komentarisa Lunu, pa šta je da jeste, tvoja ćerka je javna ličnost. Dobro, da ćemo da je komentarišemo. Da li je to u lošem ili dobrom kontekstu, to je sad na nama da mi to sami kažemo. Ništa loše nismo rekli. Ako je to nešto izjavila, neke stvari koje smo mi čuli da je izjavila i posle samo mi to komentarisali, to nije naša greška, ona greška upravo malo pre onoga što kažem, moraš da paziš šta ćeš da kažeš, pa se ti sam posle toga vadi da si to rekao ili nisi. Da, ti kao Gagi je najbolji prijatelj iz detinjstva. Da li si jedan od boljih, okej. Okay. Da li si znao za celu tu priču maltretiranja navodnog Anabele? Da li si bio upućen u njihov brak tada, pošto ste već bili bliski? Evo, iskreno, ja nikad u životu nisam znao za te stvari koje ona govori. I iskreno da budem, ono što znam, ja sam sa Gagijem družio, sami ste rekli, detinjstvo, do pre zabavljanja, to je studije, to je ženitbe Gagija sa Anabelom. Posle toga se nismo družili, tako da nisam ni znao, ja čak nisam ni poznao, znao sam Lunu kao dete, viđu sam je kad je dolazila kod bake, ali ja nju nisam ni poznao nikada, niti sam to dete, da kažem, upoznavao kroz njeno detinjstvo, tako da nemam prava da bilo šta komentarišem na taj način. Šta je bilo, još jednom kažem, to neka reše među sobom. Ako oni to kažu, neka ona kaže, tamo rešava na sudu, ja to ne želim da ulazim u to. Ono što ja znam kroz porodicu Đigani, znam da su divni ljudi, i otac i majka Gagije su divni ljudi, i Đole takođe. Vidim po novinama se provlači, bili smo u nekom istom intervju, da sam rekao, da se malo to kroz izvukli iz konteksta neke stvari, pa naravno to nekom smete i tako dalje. Naravno da neke stvari su bile, da kažem, loše, neke dobre, ali svi pamtimo dobre stvari. Dugo da se ja toliko loše bilo sa njima, ne bi se sigurno družio s tim ljudima. Ali putevi se razilaze, tako da evo i Đoleta susrećemo jednom u 3-4 meseca na kafi, ne vidimo se s njim, Gagija nisam vidio godinama, tek sam ga sreo u realitiju. Ne zato što ja to nisam želeo ili on nije želeo. Jednostavno, putevi se razilaze, svako ima svoje probleme u životu, rešava. Tako da je to jedino odgovor koji mogu da dam sad. Ti si malo pre rekao da se Gagi dosta promenio. Da li ga ti znaš kroz taj period narkomanije da bi mogao da ga porediš sa sadašnjim vremenom? Pa vrlo retko smo se viđali u to vreme kad se on, da kažem, drogirao ili kad je već imao te probleme i tako dalje. U svakom slučaju, ono što sam ja čuo kroz ljude koji se družili s njim, da je on bio na neki način loš čovjek i to ja to lično nisam doživio jer se nisam s njim družio. Ali ono što znam, kad sam bio na farmi sa njim u 2015. tako godine, taj Gagi od te 2015. i sad kad smo se videli, totalno drugačiji. Znači, stvarno je produhovio se, počeo da čita, drugačiji mu je rečnik, to ste sami provali da ume da komentariše, da priča, da govori. Vidim da ljudima pomaže u svakom trenutku, je na pravom mestu kad treba nešto lepo da kaže. To sam htjela kažem, na primer, Gagi je jako duhovit čovjek. Ume zaista da se i šali i da se zeza i na svoj račun i da pravi te razne fore, da se mi kao zabavljamo. A hoću vam kažem, kada smo bili unutra, to je čovjek koji kada god je osetio ili kada god je video da nekome nije dobro, on mu je prilazio, pričao s njim. A to loš čovjek ne radi. Ja iskreno, isto i meni, kad sam imala isto momente kada je San izašao, kad mi nije bilo dobro, uhvati me za ruku, što su isto, na primjer, publika neka, mislim, neki bolesnici koji kao, aha, evo je kao vaćari se, kao, otišao je muš, kao, mislim, to su tako neke nebuloze, to su ljudi koji nisu normalni. Znači, čovjek je pokušavao stvarno svima da pomogne i da svima, bar neku toplu reč udeli. Prosto, stvarno se promenio. Ali stvarno se čovjek promenio, ja se nadam. Ja se stvarno nadam da ga novac sad opet neće promeniti. Znate kako kažu, kada imate puno para, vi opet poludite. Ja se nadam da će taj novac koji bude zaradio uložiti u nešto pametno, u neki stan. Jer je meni rekao, kad smo bili tamo, pitao me da li će mu pomoći da kupi, da opremi. Ja sam naravno rekla, zaista rado ću. Ja kažem, ja ne opravdavam to što je on radio, to je zaista odvratno. Jer i deca su i mala Luna, one to su katastrofe. Ja kažem, meni je najžalio te dece. Uopšte, taj njihov odnos, to je nešto njihovo. Oni su bili u braku, oni najbolje znaju što je bilo. Pa nismo mi sigurno tamo sedeli, držali sveće, ono kao i... Mislim, nemamo pojma, mi znamo kroz priče, od komšije, od porodice, od brata, sestre. Da možemo da sudimo. Ali mi ne možemo suditi po tome, mi ne znamo šta je tu bilo i dalje bilo. Kažem, meni je najžalije dece, jer deca ispaštaju i to se vidi po malo Luni. Kako je ona...
Kako se uopšte ophodi prema roditeljima? Da li to ne opravdava da bude tako pravo? Dobro, to je katastrofa, zaista reći. Sada da odmah se okrenemo ka Luni. Kako vi kao roditelji komentarišete ponašanje Lune prema Anabeli? To je katastrofa, mislim, ja kažem, kakva god da je, mislim, ja ne mogu da kažem da je ona loša majka, zato što ja se sećam Lune kada je bila mala, da je Anabela zaista njoj ono bukvalno ispunjavala sve želje. Ona je u stvari bila Anabeli drugarica. Meni se čini da sad da je Anabela izgubila, kao da je izgubila svoju drugaricu i da u stvari njoj sada to smeta što Luna više možda ne daje 100% njoj pažnju nego sad posvećuje Marku. I mislim da to njoj više smeta nego što je smeta Marko kao Marko. Da je tu bio i neki Žika, mislim da bi i Žika smetao. Mislim da uopšte nije do Marka, nego da njoj prosto sad fali to druženje sa Lunom. Jer njoj je Luna, kad, naravno, što odrastala sa njom, ona je Lunu stvarno vukla i na snimanje, da god su išla je putovanja, a Luna je bila sa njom. Tako da njoj može sada to nedostaje, ali uopšte to je majka, to je otac. Ja kažem, ljudi, ja ne znam kako, ja kažem, da sam bila unutra, moje dete, tako nešto, ja bi je odvalila, znači, ne bi, znači, moje dete, ma ne bi mu bilo dobro. Znači, moje dete da digne glas na nas ili da nam kaže, kako bi Dejan prošao u toj situaciji? Veruj mi da bi ja, javno bi dobio pušima, makar me osudili i visio bi tamo na nekoj ono kamere, da kažem drve tu nema. Mora da se zna, to je, mislim, roditelj. Mislim, to je nepoštovanje roditelja, ali eto, roditelji su to dozvolili, očigledno. Kako komentar, opet kao roditelji? Kao roditelji, kako komentarišete taj seks Lune Marka, to nebitno. To je... Oni kažu da nije seks, ali ajde, to pipanje ispod jorgana, a tu su Anabela i Gabi. Ljudi, to mi je katastrofa. To je nepoštovanje. Uopšte, seks pred kamerama ja ne podržavam ni u kom obliku. Evo, nas dvoje smo bili zajedno, svi novinari. Prvo pitanje što je bilo, moja rečenica je bila, makar crkla. Nema šanse. Prvo gleda me otac, gleda me dete, gledaju me prijatelji, rodbina. Ja bi se ubila majke mi, ja bi ono... Govori... Mada se on je bio malo ono... nije baš bio ono... Bio je pa Natalija, pa kažem, izvini, mojim te dečko... Dobro, ja sam više za to, okej, okay, vidi, ona ima 20 i koliko? 24. Nebitno je, to je javni servis. Ja mislim da... oni su u realiti, da se razumije. Svako je tu za sebe, ali to je njeno vaspitanje. To govori o njoj. Nema šta da se priča. Mislim, ona sad, ne znam, dobro, Gagin je bio tu, verovatno, u tom odrastanju, šta znam, ali mama ko mama, nema šta da se ljuti. To je vaše vaspitanje deteta. Ne znam šta očekujete. Ja znam šta bi s mojim detetom. Znači, ja znam, kad moje dete digne malo glas na nju ili na mene, zna se po ušima i ćao zdravo. Ne može to da se dozvoli i kraj priče. Ali to sam ja. Opet, moram da kažem za Lunu da se promenila u pozitivnom smislu, u nekim stvarima ustane pa dobro kaže, komentariše, to mi se dopada oko nje. Međutim, ovo što se dešava, opet se vraćamo na staro, svako će odgovarati za svoje priče i za svoje dela tamo, to je to. Ali evo, kao roditelji, vas dvoje, kao roditelji, kako biste vi, da ste na mestu Gagi i Anabele, kako biste vi rešili problem? Pa ovako kako je sad... Ne znam, teško. Pa, znaš kako, ja ne mogu zaista, ja sam, moram da priznam da sam jedna jako stroga majka. Ja imam muško dete, ali kao da imam žensko. Da imam žensko... Visila bi na drvetu. Verujte mi, ja ne znam, mislim, bilo bi katastrofa. Da je žensko. Kažem, katastrofa sam je prema muškom detetu, a da je žensko, ja mislim da bi... Ne može u 14. godini da ide da spava kod dečka. Da. Da se razumemo. Ne može ni u 17. Znači, kad je punoletna, pa onda i tu treba voditi računa. Tu mislite na malu Ninu, jel? Pa mislim, uopšte, i Luna je isto sa 14 godina živjela sama sa dečkom. Mislim, ono sad, koliko ja znam, kroz novina, znači, ne znam da li je istina. Ne znam, to što sam čula kao da je ona bila u Sarajevu, a mala Luna kući, tako da i to isto, mislim, ono... Kako ti kao majka to može? Šta očekuješ da ti od deteta sa 14 godina, mislim, da ti ostaviš sa dečkom, to meni iskreno nije normalno. Ali ovo, ja kažem, ja sreće pa imam muško dete, ali ja sam zaista stroga. U svakom slučaju ne osuđujem, ali to je njihov, kažem, opet njihov ponašanje. Nismo svi isti roditelji. Tako je, to je prosto, to. Prosto to je to. Da li je zato možda Anabela rekla da baš ti zoveš svog sina za vreme seksualnog odnosa? Ja iskreno ti kažem, ja sam stvarno sam u šoku. Ne znam ušte kako je mogla taj mozak, šta je s mozgom sa ženom? Vidi, da ti kažem, mi pričamo, to jest ja pričam sa mojim sinom u vezu, naravno, seksa i ostalog, što je logično. Dajem neke savete da pazi šta radi, kako će da radi to. Mislim, otec ko otec, ja bar tako mislim, pogotovo sad u ovim godinama,
pa treba da razgovara sa svojim detetom da ne napravi neku glupost, pogotovo da ne uvredi neku devojku, da ne napravi njoj neku glupost. Dobro, ali ne u 25. Ali, godini, koliko on sad ima, nego kad je bio mlađi. Kad je bio mlađi. To je bilo normalno, mislim da pričamo da, mislim, dete lupam sa 16-17 godina kad krene pubertet, sve to pa logično da ćemo da pričamo da ne daj Bože ne napravi nešto, šta će da, da bude otac sa 17 godina, mislim, katastrofa. Ali sada ona... A ja stvarno ne znam da je to čula. Ja ne znam, i od koga je čula? Ma gde ne može da čuje, nego to je ono valjda nešto u svojoj glavi. Gagi je uradio to što je uradio, on je to priznao pred svima što je uradio Anabeli, to je stvarno za svaku osudu. Kako vas dvoje komentarišete njihov sadašnji odnos i odnos prema Luni? Pa meni se iskreno... Zašto Anabela, šta vi mislite, zašto Anabela sada ima potrebu da iznosi sve te stvari? Ja imam neko svoje mišljenje, ali ako bude stvarno, ako stvarno da bude rekla... Ajde da čujemo. Zašto je problem? Naprimjer, sad kad bi bili u drugoj situaciji da oni nas komentariš, to je ona, to bi bilo, razvezala bi jezik i bilo bi to, i kaj, to bi bilo šta. Međutim, jako je komplikovano to kad si ti unutra u reality, to je jako komplikovano, tamo su emocije pomešane, mnogo pojačane. I... Da li smatrate da je Anabela ušla da bi to iznela? Koji je njen cilj uopšte što je ušla? Ona je rekla da je cilj da se otarasi toga što je muči godinama. Zašto baš sada? Vi koji je poznajete, vi je poznajete dugi niz godina. Zašto je to uradila? Ja sam prvo bila rekla, moje mišljenje je da su Gagija mnogo zavoljeli, a nju u stvari, i što je Luna bila na Gagijevoj strani. Luna je konstantno Gagija veličala i onda je njoj to vajda bilo krivo, zato što u principu zna kakav je Gagi bio prema njoj. A sad ću da pokažem kakav je stvarno. Sad ću da dokažem da on nije takav. Kako je moguće da sad, u stvari, najviše meni se čini, znači ja ne znam, ali meni se čini da je njoj najviše bilo krivo što je Luna stala uz Gagi i što je bilo uz Gagi. Kako sad kao možeš da staješ uz njega, a kao takve stvari mi je radio. I kao, valjda ona valjda neke stvari zna, ne znam da li ona tu, mislim, ne znam, eto, kažem, nismo držali sveću, ne znam da li je devojka tu bila. Ali ja opet smatram da to nisu trebali da rade javno, nisu trebali preko deteta i da sve je to već bilo u novinama pre jedno 10 godina, koliko se ja sećam, sve je to bilo iznešeno, oni su bili, ja mislim, i u Amidžiju i bili su, ne znam gde još, znači to, o tome se već pričalo. Ne znam zašto je imala sad baš potrebu da ponovo sve to priča. A najgore što sad to rade preko Lune, Nine, mislim, a te stvari ne treba da se rade javno, jer deca, mislim, ja ne znam kako njoj nije žao te deca. Ne samo njoj, nego njemu. Oni se kolju tamo, a dete javno sve to gleda, koje sve to već jednom preživelo. Nina je bila mala, tako da Nina možda to gleda drugačije. Luna je to preživljavala, verovatno je bila i prisutna u tim nekim situacijama, tako da ja mislim da je Luni u stvari najgore od svega toga i mislim da stvarno nisu to trebali, jer detetu je ono, mislim, ne znam, mislim, ja ne znam kako bi se osjećala, a iskreno da vam kažem, ma vidi, jel hoće da bude bre sa tim Markom, ma pusti, nek udari glavom o zid više, pustite je bre, pa nek je najgori na svetu, ona će lupiti, vidjet će, shvatit će i otići će, mislim, ne znam šta je više tu toliko, kuda taj Marko nju tamo, ne znam na što urniše kolja, ne znam šta je radi, mislim, Bože moj, jako je iskorišćava, okej, nek je iskoristi, shvatit će, hvala Bogu, mlada je, pa valjda će iz te neke situacije da nauči nešto, mislim, ne znam, iskreno, zaista ne znam šta da kažem, ja kažem, ja kad sam trebala studiram za Sanija, moj otac isto nije bio za to, ja sam rekla, ali nisi, doviđenja, prijetno, kad se budeš odljutio, znaš gde ti je ćerka, čao, ja sam se zaljubila i doviđenja, eto, udala sam se za čovjeka, moj otac nije bio za to. Znači ja sam mogu iz evo moje te neke perspektive, moje neke priče da kažem, meni iskreno bolelo uvo šta će mama i tata da mi kaže, možda ne dajem dobar primer, ali ja sam se bila zaljubila, otišla sam čovjeka kojeg volim, pa i da sam lupila glavom, šta sad mislim da radim? Evo, vas dvoje ste toliko godina u srećnom braku i znate šta je prava ljubav. Kako komentarišete fake veze u realitiju? Još stalno se pominju te fake zarad priče, zarad opstanka. Ko je tamo u fake vezi, ko se stvarno voli, šta vas dvoje mislite? Pa vidjet ćemo kad bude izašli. Ali tvoje, evo, bio se zutra. Pa sve. Možeš da vidiš opet. Pa sve je fake. Sve fake, ne postoji nijedna veza da su iskrene emocije. Fake, ne u smislu sad sve je laž, nego u smislu toga da je fake zato što je to je pojačana emocija. Još jednom, tamo kad si unutra, mi se ste bili u realitu, tako? To je sve druga priča. Ti si tamo 24 sata sa određenim osobama i ti vidiš neke stvari
pozitivne i čak i one koje su negativne i to tebi deluje wow, međutim kad izađeš sve to je postalo drugačije. Tako da jednostavno tamo ti prija i pažnja nečija i druženje, drugačije to doživljavaš. Verovatno je to u pitanju da se ljudi zbliže i tako se i dešava. E sad, čim se izađe napolje, sve se to ruši. Ja koliko znam, nijedna veza koja je skoro unutra, da kajem 90%, nije spolja uspela. E sad, šta je lažno? Pa evo, vidite i sami šta se dešava unutra. Ne treba puno da pričam. Realno kad pogledam, ono kad ih vidim ovako, šta znam? Meni to sve nekako stvarno fake deluje, svaka veza tamo. Ništa to nije posebno. Stvarno su emocije pojačane. Ti kad vidiš kako se oni svađaju, pa oni kada su već 10 godina u vezi. Ali ne znam. Meni se čini da to nema tu neke prave. Malo pre smo pomenuli da je, pre ovog intervjua, da je Natalija tebe smirivala kada si hteo da ustaneš i da kažeš svoj stav i sve to. A opet Natalija kaže da si ti bio kritičan povodom tog seksa. Sa koliko ste vi godinama zajedno, kako ste to izdržavali da nemate odnose i zašto te je smirivala Natalija? Što se tiče ovog drugog pitanja, ja sam nju jurio, ona mi nije ništa dala, da znate. Ja sam bio, da, ali ne javno, nego tamo po nekim ćoškovima, kako ono vidi, teorije nema i to. Jedva sam izdržao, to moram da priznam. A ovo što se tiče, šta si pitala ono prvo, sad se prometila sam iskroz. Spuštanje za stalo. Natalija, pa to je bilo strašno. Ona u suštini Natalija nije za realitet. To je definitivno, jer ti da si unutra... Jesam, ali da si da lepo da djuskam, da se zezam, da budem znači, ti tamo, to je svađanja, ne. Evo, sad gledamo, na primjer, gledamo zadrugu, ti jednostavno mora da komentarišeš, mora da si u priči, mora da... Ona mi nije ništa dala od toga. Ja nisam to radio, ne zbog što nisam hteo ili to, ne zbog toga da se ona ne bi nervirala, pošto ona to toliko lično prihvata. Da, ja sam jako emotivna i sve prihvatam lično i uopće ne kapiram, zato što ja ne umem da se foliram i ne umem ništa da karikiram, da lažem, da muvam. I onda ja mislim da su svi takvi i onda ja kad neko nešto mi ono kao da bi napravio, kao neko, ja to toliko primim srcu, što kaže matora, prestani više da plaću, budiš plaću, biš kada ideš mi na živ. I stvarno, ja kad sam izašla, kad sam vidjela, kažem, je moguće da sam ja ovoliko, ja sam plakala, neko me pogleda, kao degenerik neki. Miljana mi je, Kulić mi je dobacivala, na primjer, neke ružne stvari. I ja onda njoj dobaci ružne stvari. I ona me ono, povuče i ono, začepi, ako mogu začepim, ona me vređa, moram i ja nju. Ne, ja zamisli, ona me vređa i ja ćutim. Zamisli kako... Tamo ste svi ravnopravni, bez obzira koliko godina ima. I ona, kad ja vidim da ona, ono kao, ja ću da poludim u tebe, ne mogu, ja onda... Da, sani, stvarno, da nije bilo mene. Bože, sad, on bi ostao, ja mislim, bi ostao do kraja. Ja bi se tamo... Znači, on bi na dupe progovorio, to je bilo strašno. Sveg se sjećam, a ja sa jedne strane, Gagi ovdje, rekao, amator ovdje, smo kažem, samo vidiš, amator, sani bre, Gagi, sani je ja, si ti normalna? Sam kažem, dobro, ljudi, pustite me bre, kaže da kažem nešto, mi ne može da kričiš. Mene, primjer, Mića uhvati, mislim da se razumemo, daleko toga da sam glup, vrlo sam inteligentan kad su pitanje i svađe i komentari i dešavanje unutra. I sad kad ustane, na primjer, Mića, pa nam on razloži kao da smo mi debili, ja uvijek dobacim, kao, dobra, ajde, profesore, objasni nam, molim te, o čemu se radi. Ona mi stalno kaže, zašto ti komentari? A man rekao, ženo, dosadanje. Ma ja prosto nisam želao da, iskreno... Ili koga zanima priča o Tari i, na primjer, mene lično, meni je to toliko dosadno bilo. Ali normalno, to se tamo pravi priča i super nek oni. Ali ja uvijek kad ustane Tara da priča, čim se ne radi o Tari, onda ona toliko priča glasno da ja nikog drugog ne čujem. Ali kad je ona u pitanju, to svi mora da čute. Ja onda normalno prokomentariš, e Tara, evo, sad ćemo da čujemo, ali odmah Natalija to skoči, ja normalno se povučem i ko mula sa rembe sam sebe. Malo pre... Meni bilo jako dosadno. Malo pre Natalija rekla da nije bilo mene, Sani bi ostao do kraja. E sad imam škakljivo pitanje. Za slučaj da je Natalija izašla, Sani je ostao, da li bi tu možda bilo neko bacanje oka na nekoga? Pa bi isto postao. Ipak vi ste godinama zajedno. Prestili bi ti na nešto. Koga, pa vidi, ali to je stvarno neverovatno. Kao što se to meni kao bili pokušali da namiste Nikola Rozića. Ja sam umrla od smeka. Ej. Meni je to bio hit. Mario Kulić koji izmišlja priču da je Sani ljubomoran, da se naljutio. Ja i ona se je primila na jednu glupost isto. Evo sad ću da vam kažem. Pošto to nije glupost. Laže. Da, ne, to su žene. Bio Ivan Gavrilović, Gagi i ja, sedeli smo i pošto znamo da je to reality. Ti moraš nešto da provališ, da se zezreš, se sprdaš i naravno mi znamo to da će nešto novinari da... Sad će onda komentariše nešto, verovatno.
i ovaj, ja sad namjerno komentarišem Kulićku ovu Mariju, stariju žena, a inače je mlađa od mene. Ja sam namjerno... Starija žena mlađa od nas. Najstarija među starijim unutra bila. Ja namjerno sad komentarišem kroz priču, jer ja znam kako će to zvuči, a mi smo sprdali... Ja sam za Mariju Kulić je bila. Mi smo se sprdali, ja kažem, ja se šalim, naravno da se šalim. I Gagi i Ivan Gavrilović mi smo crknuli smeha. A to je ta, to zezanje na naš način. I naravno, to je posle bilo novini. Sad ona ulazi unutra i sada na meni kaže, ti se ložiš, kaže, ti pričaš ovo ono. I ja kažem, Natalija, reci mi, molim te, samo da si ti ozbiljna. Ne, bilo je pitanje kao, a on koji kaže nije, ja kažem, ma nemoj da lažeš da nije, ja gledala kući bila. Kaže on, ma što lupaš, nisam ništa rekao, ali, rekao si. Ali, zvali se... Dalje mi niste odgovorili na škakljivo pitanje, da li bi bilo nečega, da li u stvari, možete nam odate neku tajnju iz vašeg braka, jel bilo tu negde cimanje? Da. Nije bilo u njegovom fazonu, nemaš, evo, možda da su ubacili neku crnku rasnu, volite rasnu. Evo iskreno, ja kad sam ulazio unutra, kad sam ulazio u zabor, ja sam rekao, nema šanse. A ja znam se, ja kad kažem sebi, nema. Ne, nikad ne reci nekad. Vidi, a nema ti me vuči kakav sam. Skoro, nešto su skoro mediji preneli da si ti užasno ljubomorna, da je to tačno. No, ma jo. Bila je. Ti delom je tako. Da ga stalno preispituješ kad se vraća, gde je, šta je. Nema, to je bilo, možda se gledali ovaj poligraf ili nešto. Pa ta je bre, bilo, mislim da ne kažem šta, ali da. Ne, kad sam bila mlađa, naravno, kad smo se tek počeli ono zabavljati, oni su, mislim, Đugani Fantastiku, tad bio ono u jeku popularni, bili su nenormalno popularni, sve ribe su se ložile, zvale telefonom, urnisale su me, znači, na vrata su dolazile, zvonile, izmišljale priče, i normalno, ne mogu baš da budem imuna, kao, mislim, on čovjek popularan, ono slika se 6 metara ribe, razumeš, to je ono ko da su najveće svetske zvezde, mislim. Normalno, nije mi je baš bilo sve jedno, sedim kao sirotica. To je bilo nekad, izvijem. Dobro, ali sada si pomenula da su uveli neku rasnu crnku, a ti si plava. Kako si ga zadržala sve ove godine? Ja njega svaki put tako zezam, kažem ja, niti imam crne tene, niti imam crne oči, niti imam crnu dugu kosu. Bela, plave oči. A si plava ciganka. Da, plava ciganka. Ali stvarno, da su stvarno uveli neku, ne, ja to ošacujem. Ljudi, verujte mi, ovo mi na nastupu, pitajte ga. 1000 riba. Ja tačno provalim koja je. Ko radar da ima. Ja ovako, zzzzm, ja kažem, onako, šta ti ja kažem? Vela majčica, kaže, si ti bre normalna, veštice, ja kažem, znam te, a drugačije to tamo, bre. Znači, nije bila stvarno nijedna u njegovom fazonu, on reality. Nema, a da je bila... Natalija, slušaj. Možete, znate šta, San je devica, ljubavi, mnogo te dugo poznaj. Dobro, dobro, ali reality... Devica voli da bude u centru pažnje, zapamtite to. Da je bila neka takva... Dobro, znači, ajde, odi nam tajnu da imamo i za to, da ne bude samo zadruga, kako zadržati devicu? Pa devicu, oj, morate da mu titrate sve moguće, morate sve njegove fantazije da ispunjavate. Dobro, sad Sanije, da li je ispunila sve fantazije? Za tigricu tajni više nema. Hvala. Hvala.